Exercise number three. Emisija Kolevka znanja redovno posećuje sve obrazovne ustanove u našoj opštini, ali i okolnim opštinama. Danas evo nas u jednoj školi stranih jezika, radi se o Lingolinku. Naime, to je škola stranih jezika koja sam sigurna da svima prvo padne na pamet kada pomenemo učenje stranih jezika u Palanci. Mi ćemo danas razgovarati sa vlasnicom ove škole i predavačom u školi, Bojanom Radosavljević. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Kolevka znanja. Dobar dan, dobro vi meni došli u Lingolink. Nadam se da je ovo neka kolektiva znanja, zapravo verujem tako. Tako je, mi smo upravo tim razlogom ovde, baš zato što verujemo da jeste kolektiva znanja stranih jezika u našem gradu i da naš razgovor započnemo, otprilike pričamo o tome od kada ova škola postoji i kako se uopšte rodila ideja da se osnoje Lingolink u Smederevskoj Palanci. Lingolink postoji dosta dugo, četvrt veka, zapravo ovo je već 26. godina kako mi radimo i ideja se rodila naravno u mojoj glavi. Kada sam još bila mlad početnik, mlad profesor, ne baš početnik, ali već sam imala određeni staž u našoj gimnaziji i palo mi je na pamet da ne bi bilo loše da ja počnem nešto i privatno da radim. Pošto sam tada bila puna i nekog entuzijazma, ideja, i u to vreme sam pohađala, imala sreće da par puta dobijem stipendiju pa da odem u Englesku na usavršavanje. I uvek sam se vraćala sa gomilom nekih ideja koje sam ja želela da sprovedem ovde, a naravno nije bilo za to uslova u gimnaziji gde sam radila dugo godina. I tako se i rodila ta ideja, ja sam krenula da osmišljam kako bi to trebalo da izgleda ta moja škola i u pomoć mi je pritekla moja draga koleginica, profesorka Vesna, tada Vrštanović, a sada je Obradović, bez koje ja možda ne bi imala hrabrosti da krenem u celu tu priču. Tako da ona je isto bila žena puna entuzijazma, uvek spremna da nešto proba, pa makar to je propalo. I onda smo nas dve tako krenule da pravimo školicu. I kao što to obično biva, mnogi vrlo uspešni poslovi, biznisi, firme su kretale po nekakvim garažama, po nekakvim nus prostorijama i sličnim prostorima. Tako sam i ja kao prostor osmislila da to bude jedna prostorija u suterenu moje kuće. I onda sam dobila saglasnost, naravno, mog svekra i svekrve i moj muž se naravno složio s tim i mi smo krenuli da opremamo tu učionicu. Krenuli smo, naravno, i sa nekom reklamom. To je sve bilo tako u začetku da je bilo problem i napraviti reklamu. Bilo je problem odštampati plakat. Sve je to bilo vrlo meni i nepoznato i ovako jedna priča sa vrlo neizvesnim završetkom, ali upornost moja nije bila i energija i pozitivna energija nije nikako manjkala, tako da je to zaista i zaživelo. A nikad neću da zaboravim mog svekra, koji je zapravo pokojnog svekra, koji je možda bio najveći skeptik vezano za tu moju ideju i tako gledajući kako ja to radim, spremam, doterujem te klupice, pravim nešto, tablu, neku sam nabavila staru. On kaže, pa dobro, nije ovo loše, pa ako ništa drugo, tu će moj unuk da se igra školice. Eto, otprilike to je bila njegova reakcija. Međutim, kad su počela deca da dolaze, jer nije toga bilo, taj njegov skepticizam je potpuno nestao i on je posle bio vrlo zadovoljan zbog toga što je tako to lepo krenulo i počelo da se razvija. Ja ne smem da tvrdim da je to bila prva škola stranih, privatna škola stranih jezika, ali svakako je bila među prvima. Jer se sećam kad smo probali u opštini da registrujemo tu školu, da oni nisu znali kako da je registruju. I onda su rekli, pa neka to bude zanatska radnja, tako nekako su to osmislili. Pa rekao, zovite kako hoćete, samo da mi krenemo da radimo. I onda je to tako i krenulo. U početku sam ja sarađivala, jer su tada postali naravno državni instituti za učenje stranog jezika, pogotovo u Beogradu.
ne znam, tu i ono, Vanovo i Tekolarac. I u početku sam se ja opredelila da budem neka vrsta ispostave instituta u Jovanovoj i koristila sam njihove knjige i koristila sam zapravo njihovu licencu. Tako da prvih nekoliko godina rada ja sam izdavala diplome koje su bile identične diplomama koje su oni izdavali na Institutu za strane jezike u Jovanovoj ulici. Ali posle nekoliko godina su meni te knjige, ta njihov metod rada nekako postali suviše sterilni, suviše slični onome što se u školama radilo. Nisu me podsjećali na ono što sam ja u mojoj glavi imala i onda sam ja krenula u jednu potragu za knjigama, za novim udžbenicima, za interesantnim udžbenicima, za kasetama, za svakojakim pomagalima u nastavi. I eto, imala sam sreću da naiđem zaista na dovijajući se na razne načine, da naiđem na ljude koji su u to vreme knjige uvozili, a onda tek posle izvesnog vremena su počele da se otvaraju veće kuće koje su se isključivo bavile snabdevanjem i prodajem stranih udžbenika za strane jezike, kao što je to English Book, sa kojim ja već godinama sarađujem, ima jedno sigurno 15-16 godina unazad. Znači, u početku je to sve bilo snađi se kako znaš i umeš, ali ono što je uvek bilo prisutno je bila ta pozitivna energija i vrlo ozbiljan i odgovoran pristup u radu, tako da, eto, to nam je zaista mnogo, mnogo, taj pristup nam je zaista mnogo omogućio tu situaciju da mi možemo da sve te početne poteškoće prevaziđemo i da onda krenemo u jednu mnogo ozbiljniju priču. Ja sam postavila kao prvo pitanje to kako se rodila ideja da se takva škola osnuje u Palanci. Moj neki utisak je da je škola nastala upravo sa tim nekim potrebama mladih ljudi da usavršavaju znanje jezika. Čini se da do tada to nije bilo toliko ustaljeno, ajde da kažem, u našoj kulturi uopšte. I evo ja mogu da kažem da sam ja jedan od polaznika škole Lingua Link. I ono što je moj utisak tada kao učenika tamo bio jeste da je primenjivan jedan potpuno drugačiji način realizovanja nastave u odnosu na onaj koji smo mi imali u školi. Meni je to, recimo, bilo zanimljivo. Ne znam, sama učionica izgledala drugačije. Danas sve učionice izgledaju tako, ali za to vreme je to bilo drugačije. Kako su polaznici reagovali na takav iznad? Svakako pozitivno. Drugačija je bila i klima tada, nekako ljudi su bili, kao bilo je više para. Znači, nije bio problem roditeljima da uđu u neki projekat sa svojom, znajući da je to nešto što je bezbedno, sigurno organizovano, jel? I naravno u to vreme je to delovalo kao nešto zaista različito, jer smo mi bili opremljeni i raznoraznim pomagalima, vizualnim kasetofonima, kasnije se to sve više i više širilo. Zatim, u to vreme se i strani jezici u školama nisu učili od prvog razreda, nego su se učili od petog razreda osnovne škole, a mi smo kretali sa decom od trećeg razreda. I onda je to bila jedna novina. Tako da sva deca koja su kod nas dolazila su već vrlo spremna bila kada su kretala u školama sa učenjem jezika, pa im je čak možda bilo malo i dosadno u školama, jer su već dosta oni toga znali, mnogo su bili ispred nekih svojih vršnjaka. Danas je situacija drugačija, pošto znamo da se engleski jezik i svi drugi jezici, i nemački i ostali, uče od prvog razreda, ali opet ta potreba za ovom vrstom rada, ovim vidom rada nije prestala, jer uslovi su ovde drugačiji. Ono što je deci veoma važno je ta atmosfera koja je vrlo relaksirana. Ovde nema ocena u klasičnom smislu, nema nekakvih pismenih zadataka, polugodišta kraja školske godine gde se oni sekiraju za ocenu. Znači, mi vrednujemo njihov rad, ali na neki drugačiji način. Znači, to su razna sredstva kojima mi njima pokažemo da su oni nešto dobro uradili, motivišemo ih ili eventualno ih nekako, da kažem, ukažemo da bi to moglo da bude bolje, da li su to neke nalepnice, da li su to neki pečati, da li su to neki naši crteži, znači nisu ocene u onom klasičnom smislu i ne postoji ta presija, sad moram da se spremim, ja moram da uradim, već jednostavno deca dolaze ovde zato što to hoće, žele, zato što se ovde
ja vidim da se lepo osjećaju. Pošto su to deca iz svih praktično škola palanačkih, pa i ne samo palanačkih, dolaze deca iz okoline, oni se svi tu nekako skupe i oni prerastaju jednu grupu koja, vršnjaka koji se ovde druže. To njihovo drugarstvo prevazilazi samo druženje u ovoj prostoriji i naravno i rad u ovoj prostoriji, nego ta drugarstva neka se nastavljaju i van ove škole. Tako da, eto, mislim da je to jedna od stvari koja ovu školu čini specifičnom, ne samo ovu privatnu školu, nego sve škole koje ovako na ovaj način, privatne škole koje ovako rade. Pričali smo kako je Lingualink počeo, kako su izgledali početci i ta inovativnost u realizaciji nastave. Da sada kažemo nešto o trenutnom stanju, koje sve jezike neko ko dođe u ovu školu može da nauči i na koji način se nastava realizuje, u kojim terminima i koji to profesori predaju u ovoj školi. Da, pa eto, od te moje učionice dugogodišnje u suterenu ja mislim da je to jedno 10 godina baš tako trajalo, ja sam se obrila u ovim prostorijama. Moram da kažem i da se zahvalim i da kažem da je to zasluga moje majke, jer je ona u jednom trenutku prodala nekakvu nekretninu i onda je mene pitala šta misliš, ja bih nešto drugo kupila, šta bi to bilo dobro da ja, u šta bi bilo dobro da ja uložim taj novac. Ja sam rekla, ako hoćeš meni da pomogneš, bilo bi lepo da meni obezbediš jedan kvalitetan prostor da ja dalje razvijam moju školu. I ona me je poslušala i hvala je na tome. Zapravo ovo je njen prostor u koji sam ja uložila za nameštaj, za opremanje i ostalo. I onda smo se mi vremenom, da kažem, širili u smislu da smo pored nastave za decu počeli da uvrstimo i nastavu engleskog jezika za odrasle, ubrzane kurseve engleskog jezika za odrasle, pa smo jedno vreme imali kurseve španskog jezika, pa smo onda krenuli da držimo nastavu nemačkog jezika i eto, polako prateći potrebu i sve ono što se oko nas, osluškujući šta se oko nas događa i dešava, došli smo do ovako jedne dosta široke, da kažem, palete usluga koje mi nudimo. Ono što radimo već godinama, radimo i sada, znači nudimo kurseve za decu školskog uzrasta, osnovnih škola i srednjih škola, znači neke opšte kurseve, pripremne početne kurseve i kada deca već dođu u neke tinejdžerske godine, krećemo polako sa pripremanjem za polaganje međunarodnih ispita Univerziteta u Cambridgeu. Mi im to objasnimo koliko je to dobro, korisno za njih da jednog dana poseduju takvu jednu diplomu. Naravno, mi radimo po udžbenicima čiji je cilj da zapravo pripremaju studente za polaganje tog ispita. Međutim, nije neophodno da sva naša deca taj ispit i polažu. Znači, polažu oni koji osjećaju potrebu da to urade, da imaju tu diplomu, ali ono što je naš zadatak jeste da sve one polaznike koji idu na te kurseve dovedemo na nivo znanja engleskog jezika koji se zove B2 ili B2+, što znači da je to neki viši nivo znanja engleskog jezika koji pretpostavlja da oni mogu uspešno da komuniciraju na engleskom jeziku, da razumeju pisani tekst, da razumeju bilo šta što je na jeziku, znači da pišu, znači da pokrijemo sve jezičke vještine i to na dosta jednom sofisticiranom nivou, što se tiče i vokabulara i uopšte gramatike, kompleksnosti, frazeologije i svega ostalog. Govorili ste o engleskom jeziku i tim kursevima, da li se uče još neki jezici ovde u Lingualinku? Da, uči se, imamo profesora koji vrši nastavu nemačkog jezika. Nemački je postao poprilično popularan, pogotovo zato što dosta naših ljudi odlazi da radi u zemljama gde je nemački govorni jezik, da li je to Austrija ili Švajcarska ili Nemačka. I shodno tome potrebno da ovladaju tim jezikom i u velikom broju slučajeva i njima je neophodno da imaju sertifikat o poznavanju nemačkog jezika na određenom nivou, opet da li je to A2, B1,
u zavisnosti toga šta je potrebno, i to se takođe polaže u Beogradu na Goethe institutu i na još jednom institutu. Ja sam se zaboravila točno kako se on zove, doći profesora nemačkog bolje da vam kaže. Tako da mi i te pripreme vršimo. Znači, opšti kursevi nemačkog i priprema za polaganje ispita na Goethe institutu. Kada govorimo o terminima nastave, kada se sami časovi odvijaju? Svi naši časovi su do sada bili u popodnevnim časovima. Znači, od negde od 3, 2 ili 3 sata, pa uveče do 8, 9, pola 10, zavisi kad se kako ko uklapa. A pošto smo sada od marta meseca krenuli sa širenjem naših delatnosti ovde u Palanci, onda ćemo i termine neke dodatne uključiti. Organizovat ćemo kurs za decu predškolskog uzrasta. Na kursu je radionice na engleskom jeziku, mi to zovemo Fun in English, i ta će nastava biti subotom, znači u prepodnevnim časovima, kada smo precenili možda da je najlakše roditeljima da decu dovedu, da budu ovde sat i po vremena, da se kroz igru, kroz pesmice upoznaju polako sa engleskim jezikom na jedan vrlo ovako njima atraktivan način, bez toga da su svesni da nešto oni uče i savladavaju, ali deca u tom uzrastu zaista jako dobro uče strane jezike i zapravo ne da ih uče, oni ih usvajaju, kao što usvajaju maternji jezik, tako usvajaju i strane jezike, slušajući, kopirajući, ponavljajući to što čuju. I onda je to njima postane nešto što im je najnormalnije, da oni nešto progovore na engleskom ili na nemačkom ili već na nekom drugom jeziku. I takođe smo planirali da napravimo jednu likovnu radionicu koja bi se isto održavala pre podne u subotu. Znači, subotu smo odredili za tu predškolsku decu, za njihove igraonice i za likovnu radionicu, gde opet jedna naša učenica je izrazila želju, interesovanje da radi sa decom na razvijenju njihovih likovnih sposobnosti. Sigurna sam da sada one koji nas gledaju najviše zanima to koliko je vremenski potrebno da se savlada jedan jezik, evo recimo engleski, to naravno zavisi od željenog nivoa, ali da onako okvirno kažemo koliko je potrebno da se recimo engleski savlada tom nekom nivou da zadovoljava potrebe konverzacije i nekog onako uopštenog sporazumevanja na jeziku. Pa sad kada ja budem vama dala odgovor na to pitanje, delovaće vam čudno, potreban je ceo život. Zato što i ja još uvijek učim engleski. Znači, učenje jezika je, kao što jednostavno sve vreme stalno nešto učimo, tako i jezik je nešto, i maternji jezik, pa ga učimo sve vreme dok smo živi. Tako i engleski. Ali da budem konkretna, znam šta hoćete da me pitate. Naši kursevi su intenzivni, pogotovo za odrasle. Znači, za decu oni i nemaju neki poseban ograničeni rok do kada oni moraju da nauče jezik. Znači, oni imaju dosta vremena dok ne završe srednju školu, recimo, da ovladaju stranim jezikom u sasvim dobroj meri. Znači, da dođu na neki nivo B2 ili C1, koji je maltene blizu govorenja maternjeg jezika. Ali odrasli su obično vremenski ograničeni. I oni uče jezik jer im treba zbog toga i tog razloga. I onda, opet je to individualna stvar, ali ono što mi generalno radimo jeste da napravimo jedan test provere njihovog znanja, na kom se nivou znanja nalaze. Ako su potpuni početnici, tu nemamo šta da razmišljamo, znači kreću od samog početka. Ako su engleski ili nemački učili ranije, onda već moramo da odredimo dobro nivo na kome se nalaze, da ne bismo napravili grešku da krenemo sa nečim što je njima suviše teško, ili eventualno da im dosađujemo sa nečim što oni već su savladali i dobro znaju. I pošto se radi o ubrzanim kursevima, u zavisnosti od nivoa, potrebno je 3 do 4 meseca da savladaju jedan nivo. Znači, ako se radi o početnom kursu, obično to bude dovoljno da bude 3 meseca, 2 puta nedeljno po sat i po, ili 3 puta nedeljno po sat, u zavisnosti kako kome odgovara.
A kad krenemo na malo komplikovanije kurseve, tipa B1, B2, onda bez 4 meseca je nemoguće da pređemo uopšte knjigu. E sad, to podrazumeva da polaznici ne bave se engleskim samo dok su tu na časovima. Naravno, veliki deo posla se obavi tu i profesori su tu i zato da im objasne, pomognu, upute, ali kao i u školi mi stalno zadajemo nekakve domaće zadatke, stalno ih upućujemo na to šta bi trebalo da urade kod kuće, jer jednostavno neophodno je da bi se prešao jezik, da bi se jedan ciklus završio najmanje, minimum 3 do 4 meseca. Malo čas smo negdje pomenuli da svi polaznici kursa dobijaju sertifikate, da nešto više kažemo o njima, koliko im oni mogu značiti kasnije u bilo kom poslu ili bilo kojoj školi. Da, sertifikati koje ja izdajem, znači te sertifikate dobiju svi moji polaznici, počev od onih najmlađih pa do odraslih i onih starijih, oni mogu da pokazuju, zapravo oni garantuju nivo poznavanja jezika na tom nivou koji na diplomi, na sertifikatu piše, i oni mogu da im koriste, pogotovo odraslima, jer deci to nije toliko ni bitno, deci obično znači da pokažu, da se pohvale i da urame, na primjer, i stave na zid neku našu diplomu, a odrasli polaznici uglavnom to rade zbog nekog posla, zbog nekog napredovanja, i ovde u zemlji kogod je priložio sertifikat ove škole, je taj sertifikat je bio prihvaćen kao garancija za poznavanje jezika. E sad, ako hoće da idu negde van zemlje, znači bilo da je to englesko govorno područje ili nemačko govorno područje, obično tada traže dodatan sertifikat, bilo sa Cambridgea, bilo sa Oxforda, bilo sa Goethe instituta, i mi ih za to i pripremamo, da oni spremni odu da polože taj ispit i onda dobijaju sertifikat. U slučaju ispita sa Cambridgea, to su sertifikati koji su priznati svuda u svetu, koje godišnje polažu na stotine hiljada polaznika, i ono što je za njih karakteristično i zašto smo se mi možda najviše baš za te ispite opredelili, jeste da ti sertifikati nemaju ograničen rok trajanja, da kažem. Većina sertifikata imaju ograničen rok trajanja. Da li je to 6 meseci, da li je to godinu dana, da li je to 3 godine, ali posle toga se podrazumeva da neko ponovo mora da polaže i da ponovo dobije sertifikat. Kad jednom položite FCE in English, to je nešto što vam važi svuda u svetu i nema ograničen rok trajanja. I da kažemo nešto o predavačima u školi LingualiNK, ko su oni i da li se i oni možda usavršavaju kako bi opravdali ali očekivanja učenika i novih polaznika? Kako da ne. Što se tiče Engleza, to su ili moje kolege ili moji đaci. Tako da ja sam tu vrlo oprezna i vrlo, da kažem, probirljiva u izboru mojih saradnika i mojih profesora, jer znam koliko je ovaj posao koji mi radimo zapravo delikatan i znam koliko je potrebno sebe ulagati, koliko je potrebno sebe pripremati za nastavu, bez obzira koliko dugo mi radimo i koliko nam je staž. Ja i dan danas nikada ne ulazim na čase da nisam pripremila te čase. Ne, možda nije mi potrebno toliko vremena koliko mi je na početku bilo potrebno, ali dan danas gledam da to bude osmišljeno u mojoj glavi, da ja znam otprilike šta ću. Ne zna nikad čovjek kuda će čas da ga odvede, ali otprilike da imam ideju o tome šta ja hoću da postignem na tom času. E pa, tako ja biram i moje profesore, neke za koje znam kako rade, za koje znam kakvi su bili kao đaci, pa onda, naravno, pretpostavljam i kakvi su kao profesori, ili moje kolege, za koje takođe mogu da procenim po reakciji đaka, kakvi su njihovi rezultati, kakav je odnos njihov prema radu, prema deci. E, u skladu s tim ja i biram profesore i eto, hvala Bogu, do sada sam uvek imala vrlo pozitivne iskustva
i moji profesori zaista lepo sa decom rade i to pokazuju i u ti neki rezultati koje naši đaci, naše polaznice ostvaruju. I za kraj našeg razgovora da kažemo još da škola stranih jezika Lingualink sada proširuje svoje delovanje, pa će od sada i oni koji se interesuju za učenje stranog jezika to moći da učine i u susednoj opštini u Velikoj Plani. Jeste, jeste. Već duže vremena ja o tome razmišljam, a jedno mesec dana intenzivno na tome i radim, da krenemo sa otvaranjem jednog centra, edukativnog centra, da kažem, ili studije, pošto ja ovo zovem studije za učenje stranih jezika, u Velikoj Plani. Već sam odabrala prostor gde će se to odvijati i ono čim tamo želim da ja nastupim jesu ne samo kursevi stranih jezika, gde bih ja osim engleskog ponudila i nemački, kao i neke druge jezike, tipa skandinavski jezik, španski jezik, ruski jezik, sve ono za čim postoji potreba na tržištu. A osim toga, ideja mi je da taj prostor koji sam tamo pronašla delimično jednim delom pretvorimo neku vrstu radionice gde bi se izvodila nastava vezana za likovnu kulturu. Znači, osmislili smo neku radionicu, likovnu radionicu, gde bi se deca bavila slikanjem, oblikovanjem, razvijanjem tih nekih sposobnosti likovnih. I tu radionicu bi mi držala profesorka iz Plane, profesorka Tanja Panov, koja predaje u Planinskoj gimnaziji. I takođe smo osmislili školu pevanja. Zapravo, ideja je da se napravi nekakav hor dečiji, gde bi se okupila deca raznih uzrasta, od onih mlađih, nižih školskih uzrasta, pa možda čak i neka starija deca, da se napravi jedan hor koji bi se bavio pevanjem pesama koje nisu isključivo dečije pesme, nego nekakvim obradama rock i pop pesama, nešto što je deci, čini mi se, mnogo interesantnije, zanimljivije nego neke pesmice koje su učili u obdaništu ili ne znam gde u školi. I takođe bi deca tu razvijala svoje glasovne sposobnosti, učili se tehnikama pevanja i za tu aktivnost sam angažovala profesora Miloša Uroševića. On je naš Palančanin i zapravo je horovođa našeg crkvenog hora u kome ja pevam, učestvujem. I Miloš je neko ko zaista lepo radi sa nama, ko je baš završio, uže mu je specijalnost on pevanje i pojenje zapravo. I mislim da je on pravi čovek koji bi mogao na jedan fini način da priđe deci, da ih nauči kako se peva, da oblikuje njihove glasiće i glasove i da ih, eto, uvede u jedan taj divni svet muzike i pesme na jedan specifičan način. Čuli smo sve što je važno o studiju stranih jezika Lingualink od uskoro i u Velikoj Plani. Jeste, od prvog, da ne zaboravim, od prvog do 10. marta, posle podne, od 4 do 7, je upis za Veliku Planu i tamo će biti u prostorijama u Karađorđevoj ulici broj 6, bit će profesori i jezika i ovih drugih aktivnosti, barem će po dvoje profesora uvek biti tamo prisutno da pruže informacije, da kaže kako smo to zamislili, šta bi to mi sve radili. Oni imaju, ja ne bih mnogo ni da se mešam praktično u to što oni rade, ja ću samo to da nadgledam i da vidim kako sve to teče, jer nisam kompetentna za oblasti kao što su likovna kultura ili muzičko ili pevanje. Inače sam sklona da svojim profesorima dajem slobodu u radu, da oni jednostavno rade najbolje što oni umeju, onako kako oni to osjećaju da treba da rade. Vi ste već odgovorili na jedno od mojih pitanja, kada će biti upis u Velikoj Plani, a kada govorimo o Smederevskoj Palanci, kako neko ko želi da možda upiše ovu školu, može da to da uči? Sada, u ovom trenutku, može prijavljivanjem na telefon, i ja ću sad da vam kažem telefon,
Telefon je 064 422 5179. Znači 064 422 5179. I upis u balanci traje do 1. marta. Znači još malo, kratko vremena zapravo imamo za taj deo priče. Znači, opet da ne pomenem, ono što u balanci organizujemo, to su opšti kursevi jezika za odrasle, za engleski jezik, zatim engleski za posebne namene ili stručni kursevi, jer postoje ljudi koji je engleski jezik ili neki drugi jezik, nemački, na primjer, hoće da uče sa određenim ciljem. Na primjer, lekari, ekonomiste, pravnici, radnici u turizmu. Potrebno im je neka stručna terminologija koja je isključivo baš vezana za njihovu užu struku, tako da nudimo i te vrste kurseva. Takođe, postoje i udžbenici koji prate takav jedan rad. Zatim smo ponudili ubrzane kurseve za polaganje tih međunarodno priznatih ispita sa Cambridgea i sa Goethe instituta. Takođe smo uvrstili pripremanje đaka za polaganje prijemnih ispita na fakultetima, pre svega na Filološkom fakultetu, a i na nekim drugim fakultetima gde je neophodno da se polaže strani jezik. Uglavnom je to engleski, a možda i neki drugi, nemački. Pomenula sam organizovanje nastave za decu predškolskog uzrasta, tu Fun in English, našu radionicu, i rekla sam takođe da se stvorila ideja da napravimo jednu likovnu radionicu ovde u Palanci. I kažem, upis, odnosno prijavljivanje je u toku i bit će do 1. marta, a ubrzo posle toga će profesori obavestiti polaznike tačno o tome kad kursevi počinju da rade. Što se plane tiče, rekla sam, krećemo od 1. marta, znači kad završimo ovde, krećemo u planu od 1. marta, pa do 10. smo tamo na upisu i tamo može svako da dođe, da se lično raspita, informiše, a takođe i da vidi tačno u kojim terminima su predviđene koje aktivnosti. U prethodnom delu emisije čuli smo sve ono što je bitno o studiju stranih jezika LingualLink. Takođe smo čuli da se ovde mogu učiti engleski i nemački jezik i u nastavku ćemo razgovarati sa profesorom Vladimirom Zulevićem, profesorom nemačkog jezika. Vi nam recite nešto više o tome kako sama nastava izgleda i kako protiče taj proces učenja stranog jezika u ovoj školi. Pa evo ovako, imamo znači taj kurs nemačkog jezika, ovo je, ja mislim, za razliku od drugih kurseva, dosta intenzivan kurs. Mi radimo ovaj 3 meseca A1 nivo, A2 može da traje 4 meseca eventualno, i ostali nivovi su znači po 3 meseca. To je dosta intenzivan rad, znači mi ovde ne gubimo vremena, radimo vrlo ozbiljno i mora i kući da se radi ozbiljno, naravno, znači uvek dobijamo malo nešto domaćeg zadatka, ono što smo radili na času, znači to se odradi kući i onda u principu nema neke potrebe preko toga da se nešto mnogo na pamet buba ili ne znam. Znači sve to ide nekim, da kažem, prirodnim svojim tokom. Imamo dobre rezultate, lepo to funkcioniše, vidimo kako ljudi napreduju, stvarno ide lepo, udžbenici su vrlo dobri. Mi sad radimo za sada uglavnom sa odraslima, znači to su uglavnom iz medicine ljudi, jer uvijek je medicina deficitarna, recimo u Nemačkoj i Austriji, tako da ljudi mogu da se zaposle kad polože taj kurs, jel? A sad počinjemo da radimo i sa decom, znači počet ćemo da nudimo i sa decom školskog uzrasta, pardon, ali i sa manjom decom sa kojima je to više, kako da kažem, više malo igranja, crtanja, malo pevanja, znači svega ima tu malo. Rekli ste da vi konkretno držite kurseve odraslim ljudima, pa recite nam kako to ide. Uvek kažu da je teže, što više godine imate, teže naučiti određeni jezik. Na koji način se vi suočavate sa takvim stavovima i mišljenjima i kako vi to rešavate u praksi? Jeste, vidi se definitivno da ima razlike tu, s tim što moram da kažem da stvarno najviše zavisi od toga koliko čovek ulaže sebe i svog vremena u to. Znači, imali smo ljude od 50 i kusur godina koji su vrlo uspešno završili kurs i sve to lepo odradili.
s tim što naravno da uglavnom, jer taj kurs za odrasle to podrazumeva, znači i recimo neki srednjoškolski uzrast, znači srednjoškolcima je naravno uvek mnogo lakše i vidi se da oni bez mnogo muke, da malo ne bez imalo rada sve to savladavaju što treba da se savlada. I za kraj još jedno pitanje, da li je teško naučiti nemački jezik? Da li je nemački jezik težak? Mislim da nije težak nemački jezik, zato što je sve u nekim pravilima i tu mnogo malo ima nekih izuzetaka od tih pravila, tako da ako naučite ono što treba da naučite, onda nikakav problem nije. A u nastavku ćemo govoriti i o časovima engleskog jezika. Sa nama je profesorka Dragana Žigić, profesor engleskog jezika u studiju stranih jezika LingvaLink. Recite nam kako izgledaju časovi engleskog u ovoj školi i šta je plan da se u buduće radi. Mi smo već čuli od profesorke Bojane neke planove. Vi ćete biti konkretno realizator toga, pa da čujemo nešto više. Ja bih pre svega morala da se pohvalim time da je još od 2001. znači 16 godina, skoro 15. Radim ovde u školi i eto, profesorka Bojana, koja je bila moj profesor, je meni ukazala poverenje kao svom bivšem đaku i mi, što se tiče tih novih aktivnosti, osim dečijih kurseva, kurseva za decu školskog uzrasta, planirali smo da realizujemo i pripremnu nastavu za polaganje prijemnih ispita, ne samo za filološki, nego ima puno fakulteta koji zapravo traže jedan deo, gde je jedan deo prijemnog ispita podrazumeva i engleski jezik. To su mnogo zahtevne stvari i to je nešto što je izuzetno odgovoran posao i traži što angažovanje profesora u smislu pripreme materijala i svega ostalog, tako i znamo da i đak mora mnogo toga da odradi i kod kuće i na času, jer tu prosto garancije nema, ali ono u što možemo da budemo sigurni, to je da će sve ono što treba biti pokriveno na časovima ovim pripremnim. Što se tiče tih kurseva koji se tiču ovih međunarodnih ispita, mi zapravo pripremamo najviše đake i naši, možemo se pohvalimo da je puno naših đaka polagalo kurseve, zapravo ispite univerziteta u Cambridgeu. Tu postoje različiti nivoi, to je ono što ja mislim da cijela javnost zna od A1 do C2. Međutim, u današnje vreme više zapravo nulti početnici, tako ih zovemo, i ne postoje. Svi zbog tog ubrzanog razvoja tehnologije, oni su svi na neki način znaju engleski, makar malo, tako da se tu zapravo kreće na neki način od A2 i to su ubrzani kursevi koji su što za odrasle, što za, da kažemo, tinejdžere i starije tinejdžere, koji bi trajali u zavisnosti od nivoa ili 4 ili 4,5 meseca. I zaista su to intenzivni kursevi koji traže puno rada, što našeg, što polaznika, ali to je ispit koji vam posle toga pruža neograničene mogućnosti. Jer ako pogledate Cambridgeov sajt na kojem se nalazi i spisak mnogih kompanija koje prihvataju njihove ispite, vidjet ćete da je to zaista vrlo dugačka lista i da oni u stvari na tim svojim sajtovima imaju i određeni nivo koji traže za određeno zanimanje, tako da vi možete da se pripremite i polažete u našoj zemlji, a posle toga uz diplomu fakulteta ili već svoje škole priložite samo njihov sertifikat. Ono što je izuzetno važno kad je izbor ispita u pitanju, to je što Cambridgeovi sertifikati su jedini za koje mi znamo da nemaju rok važnosti. Dakle, ako ih položite i u srednjoj školi, vi možete da ih iskoristite u bilo kom trenutku kad vam trebaju. Još samo da kažemo nešto malo o samoj nastavi i o samoj realizaciji časova. Ovde se veoma radi na toj interaktivnosti, pa kako to izgleda u školi stranih jezika LingvaLink?
Pre svega, ja moram da naglasim da posao prosvetnog radnika, a naročito nas ovde gde su deca motivisana sa dodatnom motivacijom dolaze kod nas u školicu, naša saradnja sa njima, naš rad sa njima zapravo se ne završava sa časom. Mi nemamo zvono, ali se sa zvonom svakako sa krajem časa ne završava saradnja sa njima. Pre svega mi imamo i svoju zatvorenu grupu na društvenoj mreži na kojoj njima odgovaramo na razna pitanja, rešavamo razne probleme. Oni mogu da, recimo, imaju sutradan kontrolnu vežbu i da imaju neka pitanja. Profesorka Bojana i ja smo nekako uvek jedna ili druga prisutne da možemo da odgovorimo na taj instant pitanja, jer znate, najčešće se dešava da imate najviše pitanja onda kad dođe taj rok. S druge strane, kad dođu pripreme za prijemni, za njihove te ispite, onda se pitanja samo roje i tu smo da im uvek pomognemo. Ja čak imam i blog na koji, ukoliko znam da imaju potrebe, ukoliko više dece imaju potrebe za raznim nekim razjašnjenjima, onda takve članke postavljam tamo da mogu svi oni da ih jednog trenutka iskoriste, ili tad, ili kad im bude trebalo. Exercise number 3. Dragi,